zove za ruku vuče, ali ješ tvrdoglavo, ostati sumnju. Ustati sumnju, jer meri put, kroz granje mesec svetlo mu put. Ide jer kunđa, dok zvezde sjaju. Prema rečima direktora osnovne škole Miloš Obrenović, Ivana Zlatkovića, danas je počeo niz aktivnosti saradnje sa predškolskom ustanovom Duga. Naime, danas su učenici osnovne škole Miloš Obrenović imali jednu kratku predstavu, a zatim i radionicu sa predškolcima. Da, ovo je, kao što ste rekli, nekako inicijalni moment u toj saradnji, bar za ovu školsku godinu, i to je saradnja koja uvek postoji između ustanove Duga i škole Miloš Obrenović. Suština jeste u tome da smo evo danas imali saradnički čas, naime reč je o uglednom času koji su pripremili nastavnici mlađeg uzrasta naše škole, znači različitih razreda, ali na nekako zanimljiv i čini mi se interdisciplinarni način. Prvo je sve počelo predstavom Ježeva kućica, pomenju se jesen i plodovi, jesen, a tema ovog časa i ovog susreta jeste zapravo ovaj dolazak jeseni. Tako da će oni sad kroz likovnu radionicu nastaviti da rade, vidim na stolovima dosta jesenjih plodova, lišća, sve je to sakupljeno i sve je to na neki način važno da se, eto, deca upoznaju sa prirodnim pojavama, da se upoznaju zapravo sa svim onim što se radi u školi, a radi se i u vrtiću. Suština jeste u tome da je, kažem, to saradnički čas i da su to uglavnom učenici koji su, eto, potencijalni, dakle, učenici naše škole, a tih aktivnosti će biti svakako još, jer je uvek saradnja zaista bila dobra i čini mi se da ovakve aktivnosti ne samo da poboljšavaju našu saradnju, već jednostavno utiču potpuno edukativno na i učenike naše škole i, kažem, buduće učenike, jer kroz ovakav vide nastave se ne samo igra, već se dosta toga i nauči i sazna. Šta ste vi upravo imali interaktivni čas sa predškolcima? Tako je, jeste. Šta ste pripremili? Pa mi smo pripremili jedan tekst Ježeva kućica, koji smo spremali već jedan put, ali evo danas smo ovdje odlučili da i njima to pokažemo. Šta mislite, da li im se dopalo? Pa ja mislim da jeste, ali ne znam. Da li ti voliš da glumiš? Da, ja mnogo volim da glumim i nekako to baš mi stoji. Verovatno i recituješ li? Pa jeste, jeste. Nisi mi rekla koji ste vi razred? Mi smo drugo jedan, mi smo drugi razred u osnovnoj školi Miloš Obrenović. Ja sam glumio ježa. Imao si baš, boga mi, zahtevnu. Jesam. I kako si je pripremao? Pa, pripremao sam je da je izvedemo. Dobro, ko ti je pomagao? Učiteljica i drugari. Koliko ti znači pomoć drugara? Baš puno. Ovdje si naišao na baš lep aplauz. Da li ti to znači kad dobiješ od mlađih predškolaca aplauz i kad njima nešto dopadne što vi radite? Pa, mnogo mi znači. Da li biste opet napravili sličan program za njih? Pa, mogli bi. Koju si ti ulogu danas imao? Ja sam danas imao ulogu medveda. Dobro. I što radi medved u predstavi? Pa, medved u predstavi pomaže li da rešava poslove i to. Što to u životu znači? Treba da pomažete jedni drugima kao drugima. Da pomažemo jednim drugima. Pa čak i mlađima, je li tako, kao predškolcima, je li tako? Da.